Jel bi Escobar prirodan pankler? Pa ko onda? Evo, samo oni postoje. Ko onda? Pa je vam prirodne... Da ih pitaš šta su mislili kad su pretili sankcijama i Kurtiju i Vučiću. Šta su ti mislili da postignu? Šta su od Bosne napravili? Šta su od Crne Gore uradili? Ne razumijem na šta ciljate. Šta ciljam na efekte nekog njihovog političkog delovanja ovdje u regionu. Ja sam svedok odnosa prema Bosni. Tamo sam savjetnik Komšiću bio godinama. Godinama. Matthew Palmer traži jedno, Escobar traži drugo. Obojica iz te departmenta savjetnici. U izbornoj noći su poništili rezultate glasanja u Bosni i na silu napravili koaliciju HDZ-a, Dodika i partija koje su na to pristali, to nisu htjeli da pristanu Komšić i Izetbegović. Dva mjeseca posle toga Dodika u optuženičku klupu. Njegovu decu na liste pod sankcijama. Jer danas Dodik normalniji nego tada? Pa nije. Šta se postiglo? Razorena politička scena u federaciji, potpuno razorena. Potpuni politički monopol u Republici Srpskoj, ko je protiv Dodika, taj tamo za neke Amerikance, za neke Nemce, za neke izdajnike. Haos u Sarajevu. Visoki predstavnik koji ne zna više gde udara. Pa nemojte ja da vam govorim da je ovaj svet ovakav zato što su tu napravljene neke greške. Ja jesam odrastao na toj ideji Amerikane, to je za mene sva kultura moja je tu na toj strani. Inspiracije i dalje, velike. Ali morate isto tako, nemojte od mene da očekujem se poraš ko se kopče na leđima. Pa danas stav Kim Kardashian vredi više od stava prvog čovjeka Harvarda. Ste vi toga svesni? Ali to je u redu, takav je svet. Pa ne, nije to u redu. Ko je napravio takav svet? Pa to su neki procesi prirodni. Nisu to procesi prirodni. To nisu procesi, to je kretenizacija jednog društva. Pa Rim se kretenizovao i Bizantija. Pa okej, ali meni se to ne dopada. E onda tako to dođe i ovde. Pa tako dođemo do ovih naših 5%, ili tako? I onda ja trebam da kažem da je Srbija luda. I Rim kad se kretenizovao... Slušajte, da je Nestorović bio na izborima u Americi. Da. On bi uzao 30%. Uzao bi. Tako da, te stvari odmah stavimo, da budete jasni o čemu ja govorim, na što mislim. Sada živimo Fukuyamin kraj istorije. Sada živimo. Znači, društvene mreže su potpuno razorile taj poredak liberalne demokratije zastupan na slobodi medija i ono u principu jedan čovjek, jedan glas. Pa ta sloboda bila uslovna, jer oni koji su držali pare, oni su kontrolisali medije i na takav način kreirali neku političku stvarnost. Sada društvene mreže ne kontroliše niko. Niko. Trump može da kaže baš me briga za sve vas, ode na podcast i 500 miliona ljudi ga sluša. E sad to su ljudi, to su najznačitiji ljudi, koji su oslobođeni bilo kakvih normi, misle šta žele. Čovjek koji razara demokratsku stranku kao Trump republikance, Kennedy, on ima podcaste, pa njega sluša po 200-300 miliona ljudi.